Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Ukoliko ste se tek sada uključili u našu emisiju, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Lider građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda, Oliver Ivanović, ubijen je 16. januara 2018. godine u severnom delu Kosovske Mitrovice, a do sada nisu otkriveni počinioci i nalogodavci tog ubistva. Rezultate istrage još nisu objavljeni, iako su zvaničnici Beograda prve informacije obećali dve nedelje nakon ubistva. I dok se o ovoj temi uglavnom govori u januaru, kada se obeležava godišnjica, porodica Ivanović svakodnevno razmišlja o tome ko je nalogodavac ovog ubistva. Aleksandar Ivanović, predsjednik gradskog odbora SDS-a, je i kao i bratanac gospodina Olivera Ivanovića je gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, vi se i dalje pitate i nemate apsolutno nikakve informacije. Prosto, pretpostavljam da je u januaru zatrpani interesom javnosti, odnosno i novinara i ljudi koji govore o gospodinu Ivanoviću, međutim... Ne samo januar, svi ovi dani postoji veliko interesovanje javnosti. Oliver je nekako postao simbol, javnost ga je prepoznala kao jednog slobodno mislećeg čoveka koji nikada nije u svojoj karijeri bio agresivan, koji sve ono za što se zalagao je bilo prijemčivo javnosti i onda naprasno neko odluči da ga ubije. Mislim da to mnogo govori o prostoru na kome živimo, mislim da to mnogo govori o agresiji u kojoj ovo društvo konstantno živi i mislim da je to pitanje koje svaka porodica u Srbiji želi da dobije odgovor na to pitanje. Ali dokle se stiglo sa istragom i da li imate neke informacije? Nažalost, ne. Ja mislim da ta istraga tapka u mestu. Zašto to mislite? Pa zato što sve ono što vidimo i što pratimo je pre svega politika. Kada politikom opteretite istragu, onda u značajnoj meri smanjujete mogućnost da se sazna ko su nalogodavci, a ko izvršioci tog samog čina ubistva. Vi ste i sami izjavljivali da vama sami izvršioci ne znače mnogo, da vi hoćete imena nalogodavaca. Kako da vam kažem, izvršioci, jako je lako pronaći te ljude u tom mulju, u tom svetu podzemlja koji će za neki simboličan novac, nažalost, danas oduzeti nekome život. Ali mnogo više, mnogo bitnije i za porodicu, ja mislim i za sve ljude koji žive na ovom prostoru, da mi saznamo konačno ko su ti ljudi koji odluče da zato što neko se ne slaže sa njihovim mišljenjem, zato što neko ne pristaje da spusti glavu, ko su ti ljudi koji donose odluku i kažu e sad je dosta, likvidirajte ovog čoveka. Mislim da ne možemo na ovom prostoru da pričamo o nekoj budućnosti, o nekim budućim generacijama, o nekom hvatanju koraka sa svetom ako se mi kao demokratsko društvo i dalje pitamo ko ubija neistomišljenike na ovom prostoru. Mislim da je to veliki problem za društvo, a verujte mi, ogroman problem za moju porodicu. Porodica Ivanović jeste u žiži javnosti, pre svega zbog ovog, da kažem, zbog ubistva. Međutim, ono što se ne zna jeste da ste vi dugo u politici, vi ste u Demokratskoj stranci od 2004. godine, ukoliko se ne varam. Od 2002. godine sam u Demokratskoj stranci. Iz Demokratske stranke izlazim 2014. godine kada je predsednik socijaldemokratske stranke Boris Tadić doneo odluku da osnuje novu stranačku organizaciju. Od tog trenutka sam član predsedništva socijaldemokratske stranke i predsednik našeg gradskog odbora ovde u Beogradu. Jako dugo sam, znači koliko je to nekih 17 godina dnevnog bavljenja tim poslom iza mene. Ono što jeste aktualno jeste ujedinjavanje i integrisanje Demokratske stranke. Želim da vas pitam dok li se stiglo po tom pitanju i kada možemo očekivati da će Demokratska stranka biti ponovo jaka? A ja mislim da je sazreo trenutak da konačno okrenemo taj proces, da iz procesa razjedinjavanja i stvaranja nekih novih političkih stranaka na ovom spektru političkom u Srbiji konačno krenemo
da ujedinjujemo te organizacije, jer neophodno je prosto da stvorimo jednu jaku stranačku organizaciju, da okupimo za jednim istim stolom ljude koji dele iste vrednosti, ljude koji vide razvoj Srbije u budućnosti na isti način. Znate, ovaj trenutak ove vlasti će sigurno proći jednog dana. Možemo da se sporimo koliko će to trajati, ali taj dan će sasvim sigurno doći. Mnogo je važno da okupimo ljude koji će ponuditi rešenja, a šta dan posle toga? U kom pravcu ćemo se mi kretati posle toga? Kako ćemo sanirati sve one pukotine, jako ih je mnogo, koje ostaju iza ove ovakve vlasti u poslednjih 7 godina? To su jako teška i kompleksna pitanja i neophodno je okupiti za istim stolom ljude koji dele iste vrednosti, koji vide Srbiju u Evropskoj uniji, Srbiju koja te evropske vrednosti hoće i... Ko je to ko sedi za istim stolom sa Socijaldemokratskom strankom u ovom trenutku? U ovom trenutku Demokratska stranka, gospodin Zoran Lutovac i gospodin Nebojša Zelenović kao predsednik stranke Zajedno za Srbiju i naša stranka, predsednik Boris Tadić, to su ljudi koji u ovom trenutku razgovaraju i daleko odmakli u tim razgovorima, čak su iza nas i odluke glavnih odbora svih ovih pojedinačnih organizacija da pristupimo tom procesu. Ja mislim da ćemo jako brzo, koliko već u narednih mesec dana, ja verujem, izaći u javnost i sa konkretnim potezima, zajedničkim skupštinama i tako dalje, gde ćemo konkretizovati taj naš model saradnje u budućnosti. On će sada u ovoj prvoj fazi imati najverovatnije neki oblik čvrste unije, saveza između ovih stranaka, ali ideja jeste stvaranja jedne stranke, one jake demokratske stranke koja je znala da donosi pobede i da rešava pitanje i ovo društvo vodi u pravom pravcu. Međutim, ono što je specifično u ovoj situaciji jeste da su ostale stranke koje sede sa vama za istim stolom u Savezu za Srbiju, međutim, vi niste. Vi niste potpisnici sporazuma sa narodom. Znate, to su potpuno odvojeni neki procesi i ne treba ih mešati. Često o tome govorimo da mi trenutno na sceni imamo jedan najširi front. To su ovi građanski protesti, to je jedan format borbe suprotstavljanja nenormalnosti koja se emituje od strane vlasti. Imate jedan uži front unutar tog šireg, a to je Savez za Srbiju, u kome Socijaldemokratska stranka za sada nije učestvovala. I ovo je nešto potpuno treće, ni u koliziji ni sa Savezom, ni sa građanskim pokretom. Ovo je ideja stvaranja jedne jake demokratske stranke na koju su građani navikli. Mislim da je to neophodno uraditi u ovom trenutku, jer, znate, jedna stvar je ovaj bunt koji se dešava građanski na ulicama širom Srbije, u preko 100 gradova. A potpuno druga je priča da vi uspete da taj građanski bunt, da podršku kada nekog u jednom trenutku na izborima dobijete od tih ljudi, uspete da kroz stranačku organizaciju na terenu sačuvate te glasove i obezbedite da ideje za koje su ti ljudi glasali neko može i da reprezentuje na kraju na terenu. Ali čekajte, samo nam razjasnite da li ćete vi nastupati kada se ujedinite u okviru Saveza za Srbiju ili izdvojeno? U prvom trenutku i u ovom trenutku sada, zapravo, da budem precizniji, pričamo o ujedinjenju demokratske stranke. Da, Demokratska stranka je, kao i Zajedno za Srbiju, u ovom trenutku su članice Saveza, nije na stolu uopšte, niti je tema u ovom trenutku da li će to istovremeno značiti i naše članstvo u Savezu. Mislim da je to u ovom trenutku manje važno pitanje. Timovi pravni, sve tri stranke trenutno pronalaze najbolji način kako tehnički taj dogovor urediti i o tome ćemo javnost jako brzo upoznati. Ja mislim da je ovde mnogo važnija suština
od toga, to je da vi na terenu omogućite da stvorite jaku organizaciju, da pronađete kredibilne ljude koji će širom Srbije uspeti da se bore protiv raznih jutki koji krstare ovom zemljom, nažalost, a za koje vi nemate mogućnosti u ovom medijskom mraku da prikažete javnosti, da javnost sazna šta se tu radi i dešava na terenu i kroz kakvu golgotu ti ljudi prolaze na terenu ukoliko bilo ko od njih ima suprotno mišljenje od vladajuće strukture. E kako pronaći te kredibilne ljude i da li će oni biti voljni da se priključe stranci? Konkretno. Ili mislite da bi ih trebalo pronaći i postaviti na tim ključnim mestima bez članske karte određene stranke? Ne vezu. Vidite, prvo vaše pitanje kako pronaći odgovor je dosta teško. Jer svakoga koga motivišete i pozivate da se uključi u jedan ovakav ozbiljan društveni proces, vi paralelno sa tim njemu nudite jednu životnu realnost. A šta je to? Jedna brutalna satanizacija svakoga ko ne misli na isti način, ko ne pripada vladajućoj stranci, on prosto mora, donoseći odluku da se priključi bilo kojoj opozicionoj organizaciji, on ujedno donosi odluku i da rizikuje u velikoj meri, da rizikuje život, da rizikuje zaposlenje, da rizikuje egzistenciju svoje porodice, što je nenormalno. Nije normalno da na teritoriji Evrope, ukoliko hoćete da unapredite nešto u svojoj lokalnoj zajednici, ukoliko hoćete da unapredite nešto u svom gradu, u svojoj državi, ukoliko imate plan za tako nešto, ukoliko niste agresivni, da zbog toga budete brutalno satanizovani i da se zato koriste nacionalne frekvencije, da se zato koriste cela jedna mreža medija koja je u ulozi zaštitnika pozicije vladajuće stranke. Znate, ja imam utisak i to prijateljima često objašnjam, kao da se mi, podsjetiću vaše gledalce, na onaj naš kultni film Underground iz 90-ih godina, gde je neko jednu grupu ljudi zadržao u pećini, u jazbini nakon rata, 10-20 godina nakon što se taj rat zadržao. Kako su ih držali? Držali su ih odsustvom pravih informacija, davanjem lažnih informacija i konstantnim strahom da ako izađu iz tog podruma, iz te pećine, gore će se desiti kataklizm. Za taj vremenski period gore je neko zloupotrebljavao njih kao radnu snagu, prodavao to što su oni stvarali i živeo jednim jako lagodnim životom. Svako ko je pokušao da uđe u tu jazbinu i da tim ljudima ponudi informaciju, da kaže ljudi, prošao je rat pre 20 godina, gore se živi potpuno normalno, takva osoba je ovo o čemu mi pričamo. To je taj pojedinac na terenu. To je svako ko kaže, ljudi, nikakvi mi nismo lideri u regionu. Mi smo, nažalost, lideri na svim negativnim listama koje mere kvalitet života i u regionu i u svetu. Javnost bi morala da zna da se grad Beograd pronašao kao najzagađeniji pre izvesnog vremena na jednom portalu koji meri nivo zagađenosti gradova, glavnih gradova u svetu, da se u jednom trenutku pronašao kao najzagađeniji grad u celom svetu. Takvu informaciju, šta je dovelo do toga, vi nemate nikakvu stručnu debatu, vi nemate kritiku, vi nemate reakciju vlasti na tako nešto. Javnost nema informaciju da se mi već evo drugu godinu nalazimo na crnoj listi sa Sirijom, Severnom Korejom, Iranom, kao država gde se pere novac iz koje se finansira međunarodni terorizam. Narod nema informaciju i ne debatuje se na ozbiljan način da mi imamo, ja sad samo ređam te probleme o kojima se ozbiljno ne raspravlja, da narod nema informaciju da ako bilo koji segment, ako uzmete pitanje zdravstva, da nama dnevno odlazi
tri doktora odlaze iz Srbije. Da je pravi egzodus medicinskog osoblja. Da u narednih 10 godina ćemo imati ozbiljan problem u oblasti zdravstva, ozbiljan problem sa lečenjem naših građana, da država nema odgovor na to. Umesto toga, držeći nas u toj jazbini, u toj rupi dole, nama se nudi neka atmosfera straha. A ako prođete pored bilo kog kioska u gradu, prosto naslovne stranice tih novina, kad pogledate, imate utisak kao da ste u Siriji, kao da vas neko u ovom trenutku bombarduje, kao da snajperisti pucaju svakog trenutka, da ćete izgubiti život. U takvoj jednoj atmosferi živimo svakog dana. Pomenuli ste reč, odnosno rečenicu i pitanje šta posle? Šta će se posle dogoditi? To je moje pitanje. Šta posle? Ko će biti ti ljudi koji će nas, kako pronaći na ove ljude, koji će nas voditi u pravom smeru? Odnosno, vi ste rekli da nije lako. Međutim, šta posle? Rekli smo bunt ide, sad su se političari, kako bih rekla, političari su usmerili proteste, međutim? Pa, vidite, nije to stvar gde vi sada morate da tragate za pojedincima, da formirate timove ljudi koji će pronaći te ljude. Ja mislim da je prosto sistem ne treba i ne sme da počiva na pojedincu kakvih god da je on kvaliteta i sposobnosti. Mi naprotiv, mi potpuno moramo da okrenemo točak u kome sada živimo i ova zbivanja. Znači, mi moramo da napravimo sistem da nikada više ova država ne zavisi od sudbine jednog čoveka, od volje jednog čoveka. Od 2012. do danas mi imamo građenje kulta ličnosti Aleksandra Vučića. Imate čoveka koji, iako je pre 4 godine obećao da će za 2 nedelje rešiti pitanje zaduživanja u Švajcarcima, i već 4 godine se ništa nije desilo. Imate čoveka koji pre 2 dana ulazi među ljude koji protestuju ispred vlade Srbije i ponovo najavljuje rešenje. Imate čoveka koji otvara fabrike, pregovara o Kosovu, koji deli krave, koji potpuno... Dobro, hajde, ali vratit ćemo se. Htela sam da vas pitam. Dakle, socijaldemokratska stranka u ovom trenutku animira svoje buduće članove, je li tako? I ujedno treba... Trenutne i buduće. Dobro, ali takođe učestvujete i na protestima. Apsolutno, svaki vikend. Širom Srbije. Naši ljudi odlaze gde god su pozvani, širom Srbije, govore na tim skupovima. Ti protesti se održavaju svakog vikenda ovde u Beogradu. Kao što znate, ti protesti se održavaju preko 100 tačaka širom Srbije. Da, učestvujemo i do sada smo i sa Savezom za Srbiju koordinisali sve naše aktivnosti, iako nismo članica Saveza za Srbiju, zato što prosto nisu... Ovo je trenutak kada sve eventualne razlike između nas moramo da stavimo po strani. Da li to znači da će sada opozicija je već preuzela građanske proteste i sada predvodi inicijativu, ili će se to tek dogoditi po vama? Vidite, ja spadam u one koji to kako ste vi formulisali preuzimanje, ja ne vidim šta tu treba ni da se preuzme, ni od koga vi to oduzimate. Vi to oduzimate od nekih ljudi koji takođe nisu mogli da trpe više. Pretpostavljam da mislite na neke javne ličnosti koji prosto više nisu mogli da trpe. Žrtvovali su ljudi svoje karijere, podigli glavu i rekli dosta je više. Znači, to su ljudi koji su takođe mogli da zarad nekih sitnih i jeftinih poena i izjava dobiju novac od vlasti za neke svoje lične projekte i da se ne bave time čime su se bavili u prethodnom periodu. Ne mislim da je posao opozicije da preuzima mikrofon, da se bori za poziciju na tom čuvenom kamionu. Nije to pozicija. Treba dozvoliti svakome ko hoće
da kaže i da podigne tvoj glas. Ali kada ćete nam se predstaviti? Mi sada želimo da znamo ko su ti ljudi koji će nas predstavljati u onome što ste rekli, e, a šta posle? Ja mislim da građani Srbije, pa vidite, tu jeste problem, da građani Srbije jako dobro poznaju sve aktere na političkoj sceni. Nije kamion mesto na kome se vi predstavljate. RTS i sve televizije sa nacionalnom frekvencijom, to je javno dobro. To su reke iz kojih svi građani Srbije piju vodu. Neko je doneo odluku i rekao, iz ovih reka piju samo ljudi koji imaju članske karte Srpske napredne stranke. Vi ostali ne možete da pijete vodu. I ne samo da ne možete da pijete vodu, kada se borite za svoje pravo da sa te reke i vi dobijete neki gutlje vode, slobode, da kažete svoje mišljenje, vi se nazivate najgorim imenima. Pokreće se kampanja u kojoj učestvuje vlada, učestvuje jedna ekipa takozvanih analitičara, tumača dnevno-političkih zbivanja u ovoj zemlji, učestvuje cela mreža urednika, televizija, pisanih, elektronskih medija, kreira se jedna slika kako bi se većinskom stanovništvu u ovoj državi, s početka s onog mog primjera, kako bi se zadržali u toj jami i da nemaju informaciju da je ovde rat prošao i da ovde neko pokušava da živi na normalan način. To je nenormalno. To su mesta gde trebate da dobijete odgovore na pitanja koja vi tražite. To su mesta gde treba građanima Srbije da se predstave političari. To su mesta, mislim na medije, to su mesta gde treba da ponudite politiku. To su mesta gde od građana Srbije trebate da tražite podršku za tu politiku. To su mesta gde ne smete, da ako se vi i ja ne slažemo oko nečega, to nije smak sveta. Vi i ja moramo da razmenimo argumentaciju zašto ja mislim da je ovo moje dobro, ili eventualno da ponudim argumentaciju zašto mislim da je vaš predlog loš. Ali ako dobijem podršku za politiku koju ja hoću da sprovodim u narednom periodu, to ne znači da ste vi neprijatelj broj jedan. Ali kako animirati upravo one ljude koji jesu za smenu ove vlasti, ali također još uvijek nisu spremni da podrže proteste, možda zbog toga što im se trenutno poredak opozicije u ovom trenutku ne sviđa. Želili bi da izaberu nekoga, ali zaista ima dosta tih takvih ljudi koji još uvijek nisu negde izabrali i nisu odlučili da li su tamo ili ovamo žele da se vladajuća koalicija smeni, ali tu su negde ostali. Još uvek vagaju da li je izaći na protest. Ja mislim da prosto ove proteste nije pokrenula opozicija. Ovaj protest je bunt građana koji više nije mogao da trpi svakodnevno vređanje. Ali opet na ulicama nisu svi nezadovoljni građani. Pa nikada, apsolutno, ali nikada vi ni u jednoj državi Evrope u kojoj se protestuje prosto ne izađu svi građani u jednom trenutku. Znači, ali je broj onih koji izlazi izuzetno ozbiljan. On se meri desetinama i stotinama hiljada građana koji svakog vikenda šetaju širom zemlje. Mislim da je to premašilo očekivanja i najvećih optimista. Svi su mislili da je u decembru, jer podsjetit ću vas, neposredni povod za prve proteste u Beogradu je bilo prebijanje Borka Stefanovića i ona jeziva slika njegove krvave glave. Svi su mislili da će se to opet jednim lažnim medijskim prikazom, kako je to mali broj nekih ljudi koji se bore za stranačke fotelje, mislim da je to u velikoj meri premašilo ta očekivanja. Te proteste ne diktira opozicija. Te proteste diktiraju isključivo građani koji više ne mogu da trpe diktaturu u kojoj žive. Jasno. Želim da vas pitam, vi ste za vreme bombardovanja, dosta smo govorili o tome ove nedelje, bili na Kosovu. Tako je, ja sam rođen i živeo sam dole do 99. godine. Kasnije sam se sa porodicom pod čudnim okolnostima, nismo imali nameru, to je neka
porodična sudbina. Otac koji je tada bio predsednik suda je dobio hitan poziv iz vrha države da se pojavi na nekom sastanku. On je to učinio. Na sastanku mu je rečeno da će u narednih 24-48 sati da je potpisan Kumanovski sporazum, ali da će on biti objavljen javnosti za tih nekih 48 sati i jasno su mu rekli šta su očekivanja države od njega kao od predsednika suda. To se odnosilo na sudsku dokumentaciju, na sudsku arhivu, na izmeštanje zarobljenika i asistencija u premeštanju tih zarobljenika na užu teritoriju Srbije. Jedan od tih zahteva je bio i da svoju porodicu skloni, jer ne znaju u kom pravcu nešto može dalje da se razvija i prosto, eto, on se vratio iz Beograda. 24 sata kasnije smo mi bili prinuđeni da napustimo grad u kome smo živeli i posle sve ostalo život odradio svoje. Dobro, želim da vas pitam kako komentarišete obeležavanje godišnjice bombardovanja? Mislite na ovaj skup? Pa eto, između ostalog i uopšte koliko se država i da li se na pravi način bavi pitanjima bombardovanja Srbije? Nažalost, ne mislim da se bavi. Mi ni dan danas nemamo jedan ozbiljan memorijalni centar kao podsjećanje na sve one žrtve koje su stradale tokom tog bombardovanja. Mi nemamo ni jednu ozbiljnu debatu u javnosti šta su uzroci koji su doveli do toga, zašto smo mi kao država bombardovani. Mi nemamo ozbiljnu debatu, ona je predmet i isključivo tabloidnih naslova i o posledicama tog bombardovanja po pitanju zdravlja našeg stanovništva. Sve je ovde nekako medijska farsa, nešto što se upotrebljava za dnevne potrebe. Prosto nema jednog ozbiljnog promišljanja ni u jednoj oblasti, pa ni u toj. Nema ozbiljnog promišljanja, nema ozbiljnih odluka, nema ozbiljnih strateških odluka iz koje gde vi na osnovu nekih analiza izvlačite zaključke i onda pravite jedan širi društveni konsenzus i usmeravate društvo u nekom pravcu. Mislim da je to nešto što nama jako manjka. Moram priznati da nisam preterano ispratio obeležavanje tog dana. Video sam na društvenim mrežama suze predsednika. Meni to nešto nije primereno ni funkciji. U tome, iskren da budem, u klipovima, onim kojim isičicima koje sam video, samo ne vidim neku iskrenost. Više vidim kao opet stvar marketinga, opet igranje sa sudbinom i nesrećom jednog naroda i pokušaj da se na taj način dobije podrška i da se suzama skrene tema sa pitanja ti ljudi koji su nas bombardovali u tom trenutku, predsednici država koji su bili glavni stožeri te kampanje protiv nas, su sada savjetnici čoveka koji plače. Čuli smo svi, da li ste upoznati sa izjavom patrijarha srpskog gospodina Irineja da Srbija ima neprijatelje i pre toga izjavljivao da ne vidi svrhu protesta? Pa, ja sam neko ko se zalaže za slobodu govora, slobodu mišljenja. Svako ima pravo da izađe sa svojim stavom. Ja moram da kažem da meni taj stav nije prijemčiv. Ja mislim da je demokratsko pravo, civilizacijska tekovina, da svako ima pravo da podigne svoj glas, da svako ima pravo da se suprotstavi, tim pre ukoliko je obesmišljen svaka druga mogućnost. Ako imate skupštinu u kojoj nemate mogućnost da debatujete ni na jednu temu,
Ako nemate medije, onda vam ne preostaje ništa drugo nego da svoj glas podignete na ulici u mirnim protestima. Imate vi segmente crkve koji imaju suprotan stav. Ali ne možemo čuti, ali ne možemo čuti. Pa nemate gde. Nemate gde da čujete, jer... A da li mislite i da imamo gde da bi oni bili voljni da to kažu? Pa ti ljudi i govore. Govore? Ti ljudi i govore. Vi imate priliku da na nekim portalima, eventualno društvenim mrežama, čujete pitanje oca Save Janića i igumana manastira Dečana. Mislim da vladike Teodosija. Mislim da su to izuzetno kredibilni ljudi čije mišljenje itekako treba saslušati i uvažiti. Ali oni prosto nemaju mogućnost da se obrate na narodu. Za njih su vrata zatvorena. I ne samo zatvorena. Sad vraćam pitanje na početak. Vi kažete kako pronaći u sferi politike novog čoveka koji će se na terenu boriti za neke stavove. Kako motivisati tog čoveka ako igumana manastira Dečana koji javno izađe i iznese svoj stav i neslaganje sa aktuelnom politikom ovog režima nazivaju šiptarskim lobistom. Imate orkestriranu kampanju, nazivaju ga šiptarskim megafonom. Prosto satanizuje se čovek do te mere da mu je ugrožena bezbednost u svakodnevnom životu. To su ozbiljni problemi sa kojima se susrećemo. Mi imamo i potpuno gašenje te mogućnosti. Nedavno preostale dve nacionalne frekvencije su od skoro ponovo u rukama vladajuće stranke, tako što su Kopernikus, čija je vrednost negde oko 20 miliona evra, parama Telekoma kupili, znači parama svih poreskih obveznika Srbije kupili za 200 miliona evra, a onda za onih 180 miliona evra razlike kupili dve televizije za kojima će nastaviti da kreiraju ambijent i medijsku sliku onako kako oni žele. Suštinski gase prostor da se čuje drugačije mišljenje. Suštinski stvaraju nam, iz ovog mog primera filma Underground, stvaraju atmosferu, drže nas u podrumu i kreiraju lažni ambijent, dok narod dole boravi, oni gore se bogate i žive apsolutno normalno. Sigurno se i gledalci pitaju, vi ste odrasli na Kosovu, moram da vas pitam, da li biste se vratili na Kosovo ili ste odlučili da živite i bavite se politikom ovde? I uopšte kako posmatrate trenutno vođenje politike, a vezano za Kosovo? Odgovor na vaše pitanje, prosto objasnio sam vam kako je moja porodica naprasno, mimo svoje lične volje, donela odluku da napusti Kosovsku Mitrovicu. A kasnije, znate, kad završite školu, završite fakultet, krenete sa životom u nekoj drugoj sredini, kada se integrišete i kada prosto narednih 20 godina živite u nekom drugom delu svoje zemlje, onda je to pitanje diskutabilno. Kako vidim, pitanje Kosova, rešavanje tog pitanja, mislim da rešavanje tog pitanja niko jasno ne vidi, jer mi ne znamo šta je naša strategija. Mi smo trenutno u jednom apsurdu da poziciju Srbije u tom pregovaračkom procesu saznajemo iz albanskih medija i iz eventualno nekih izjava međunarodnih zvaničnika. U Srbiji vi nemate tačku gde možete da ozbiljno, iako smo pozvani na jedan širok, ozbiljan društveni dijalog o tako važnom pitanju kao što je Kosovo i Metohija. Za ovih prethodnih 7 godina koliko su oni na vlasti, vi nemate ni jedno zasedanje parlamenta u kome se ozbiljno razgovaralo o toj temi. Svako ko pokuša da iznese svoj stav ima celu jednu armiju ljudi koja se ustremi na njega i u takvom jednom ambijentu vi prosto ne možete da polemišete, ne možete da nudite rešenje, ne možete da komentarišete trenutnu poziciju, jer mi ne znamo šta je trenutna
pozicija Srbije, nažalost. Socijaldemokratsku stranka, odnosno vaša stranka, ima, pretpostavljam, rešenje za Kosovo. Bavite se tim pitanjem. Apsolutno. To je pre svega oličeno u politici bivšeg predsednika Republike Srbije Borisa Tadića, koji je i tekako sa tom politikom izašao pred građane Srbije. To je politika zaštite nacionalnih interesa, zaštita imovine, zaštita stanovništva koji je ostao u južnom delu naše pokrajine, ne povlačenje srpskih institucija sa severa Kosova, jer je to garant bezbednosti i opstanka našeg stanovništva, tako da i tekako imamo politiku, ona nije nova. Predsednik Boris Tadić se godinama za tu politiku zalaže. Nažalost, pozicije su sada dramatično drugačije. Potpisivanje Briselskog sporazuma, mogućnost realizacije takve politike se dramatično promenila s obzirom da se država Srbija u potpunosti povukla sa Kosova i Metohije i tek tako u toj oslabljenoj poziciji kada ste se povukli, onda su seli za sto da pregovaraju i da nas ubeđuju kako ne žele da ratuju ti ljudi koji su i vodili sve ratove u prethodnom periodu i kako moramo da prihvatimo realnost koju su nam oni kreirali. Nažalost, to je situacija u kojoj se nalazimo. U gradskom ste odboru socijaldemokratske stranke, pretpostavljam da vas pitanja grada i te kako interesuju pitanja grada Beograda. Pitanje grada, naravno, apsolutno, kao predsednik gradskog odbora se bavim i tom tematikom. Vi prosto ne znate u analizi toga odakle da krenete, da li od katastrofalne situacije u gradskom saobraćajnom preduzeću ili do ove aktuelne teme sada seče stabala i uništavanje Kalemegdana ponovo na jedan nasilan način, potpuno neprimeren, bez ikakvog plana, čak se i svetska stručna javnost uključila u to pitanje u želji da se spreči, da se uruši kulturna i istorijska tekovina ovog grada, jedan simbol ovog grada gde sav normalan svet se trudi da od toga napravi turističku atrakciju, da taj simbol čuva i neguje i u narednom periodu. Mi imamo jedan potpuni apsurd zamenika gradonačelnika koji donosi odluku, namjerno kažem zamenika, jer gradonačelnik nije čovjek koji se pita o takvim stvarima. Videli smo da on eventualno otvori neku kućicu za vrapce, ali o tako bitnim projektima za njih on nema neku odlučujuću ulogu. Imate seču 150 stabala u gradu koji vapi za zelenilom. Prosto iz nekog iskustva, jer sam dugo bio na poziciji zamenika predsednika opštine u Vračar, znam iz prakse koliko vam dozvola, saglasnosti gradskih komisija treba za seču jednog stabla koje je podobno za sečenje koje preti da padne. Koliko je ozbiljna i rigorozna procedura za to? Ovde je neko doneo odluku. Mislite da je došlo ovde do nepoštovanja procedura? Apsolutno. Jedna je stvar nepoštovanja procedure, a druga stvar je mimo svake logike. Gondolu smeštate u jedan kompleks kao što je Kalemegdan. Rušite tu ambijentalnu celinu, rušite simbol ovog grada samo zato što ste vi doneli odluku da jedan tržni centar, posetioce jednog tržnog centra, učinite taj tržni centar i taj deo grada učinite atraktivnim i da prevezete ljude na Kalemegdan, naravno pronalazeći onoliki finansijski interes u celoj, jer će desetine miliona evra Beograđana i građane Srbije koštati ta besmislica od te gondole. Nažalost, nije to jedini slučaj. Mi
vidimo primere njihovih rekonstrukcija Cvetnog trga, koje sve samo više nije cvetni. Vidimo rekonstrukciju trga gde su pronašli Trga Republike. Trga Republike, tako je, gde su pronašli arheološke iskopine. Bili ste, kao što kažete, zamenik predsjednika opštine Vračar. Šta konkretno na Vračaru trenutno od projekata po vama nije prioritet, a radi se ili je možda potpuno nepotreban? Pa evo, kažete mi vi, znači, iza ove vlasti, iza ovog perioda imamo jako ozbiljan period, uprkos činjenici da imamo jako ozbiljan period njihove vladavine, uprkos činjenici da oni na svakoj konferenciji za štampu pokušaju da nametnu utisak da su oni od ove nedelje na vlasti, a da je neko 10 godina pre toga upravljao državom, što nije tačno. Upravljaju državom od 2012. Dajte mi jedan ozbiljan kapitalni projekat, ne morate na teritoriji opštine Vračar, bilo gde u gradu, a da nije Beograd na vodi. Zašto izostavljam taj primer? To će biti primer koji će se sasvim sigurno, ubeđen sam, na fakultetima političkih nauka izučavati kao primer korupcije i urušavanja svih poluga države zarad nečijeg privatnog interesa. Od onog divljačkog rušenja u Savamaloj, gde ljudi sa fantomkama pristupaju tom poslu, poziva građana policiji koji traže od policije zaštitu koja se oglašava nenadležnom, do načina kako se najskuplje parče zemljišta u ovom gradu daje privatniku bez jasnih interesa građana Beograda u tom biznisu. Da li imate, pored tog projekta, bilo koji projekat njihov koji su sproveli, a da nije kriminal, a da nije PKB, a da nisu projekti iz kojih samo imate kriminal, iza kojih samo imate kriminalne radnje, a nemate nikakav jasan benefit za građane Beograda. Kada govorimo o budućnosti, o tome šta će se nadalje dešavati, rekli ste da podržavate proteste, izlazite na proteste, međutim niste članica Saveza za Srbiju, međutim Savez za Srbiju i te kako jeste na terenu i sve ove projekte koje ste... Svi mi smo na terenu. I vi ste, zajedno sa njima. Svi mi smo na terenu. Sve stranke... iskrene, opozicione stranke. Dobro, zajedno to nastupate. Apsolutno smo svi na terenu. Čak i postoje sastanci na kojima se dogovaraju, sinhronizuju te aktivnosti na terenu, jer to nisu samo protesti na jednom mestu u Beogradu. Vi imate, kao što sam rekao, proteste u preko 100 gradova Srbije. Svi smo prisutni, ali pre svega ja prosto ni jednu subotu nisam preskočio i sada već vi možete ozbiljnu analizu da napravite toga. Vi na tim skupovima ne srećete samo, zapravo su oni u manjem broju stranački ljudi koje motiviše i na teren izvodi organizacija. To su ljudi od baka i deka sa 70-80 godina do jako mladih ljudi koji prosto ne mogu, svesni su, to je onaj deo stanovništva koji i kada mu zatvorite sve medije, pronađe svoj način na koji će se informisati. To su ljudi koji ne mogu više da trpe i koji imaju potrebu da iskažu svoje neslaganje sa aktuelnim režimom. Da, svi smo mi prisutni na terenu i bit ćemo prisutni na terenu dokle god se u ovoj zemlji ne omogući da tu razgovor sa ulice prenesemo u parlament. Ali ne u parlament, gde kada donosite najbitniji zakon u godini, najbitniji zakon za život građana tokom jedne godine, budžet, da se onemogući opozicija da o njemu raspravlja. Kako se onemogući? Tako što vladajuće stranke ulože 4000 amandmana. I sad uopšte nije napraviti, to bi bilo i pozitivno da neko 4000 puta hoće da unapredi neki zakon koji su
u parlament predale njihove stranačke kolege. Ne, to je 4000 puta izgovorena ista rečenica. Potpuno besmislena, jedna jedina rečenica, samo da se oduzme vreme opoziciji da eventualno predloži nešto i kritikuje ono što su oni izgledali. Vi ste advokat, ukoliko se ne varam. Da li možete da nas uputite kada govorimo o velikom mitingu opozicije, odnosno o velikom protestu 13. aprila, opozicija pozvala građane na građansku neposlušnost. Međutim, čini se da građani ne znaju šta to tačno podrazumeva i gde mogu ne izvršavati svoje građanske dužnosti, ali da opet nema posledice po njih. Da li ćemo dobiti neke, kako bih rekla, instrukcije? Ja mislim da to pozivanje na građansku neposlušnost, to ste više uhvatili informaciju negde iz nastupa pojedinih predstavnika. Još nema artikulisan zahtev Saveza i svih ostalih opozicionih stranaka koji upućuju poziv građanima da urade neku konkretnu stvar. Još nema i ako dođe do takvog predloga, javnost će sigurno biti upoznata. Vi ste, verujem, iz nastupa pojedinih opozicionih lidera došli do tog podataka, ali to nije nešto neobičajeno. Znači, građanska neposlušnost, štrajk, neki vid bojkota je nešto što je poznato svim razvijenim zemljama Evrope i šire. Znači, nije to nešto što se uvodi sada na političku scenu, već je to odgovor dela javnosti koji prosto nema mogućnost, nema kanal komunikacije, ima svoje izabrane predstavnike, jer znate, vlast je u demokratskom sistemu, to je vlast svih građana, ali pošto ne može 7 miliona ljudi da sedne za jedan sto i odlučuje, donosi dnevne odluke, u demokratskom sistemu oni biraju svoje predstavnike koji zastupaju njihove interese i podršku za koju su dobili u institucijama države. Kada vi obesmislite to, kada tu politiku, debatu civilizovanu izbacite iz tih institucija, onda imate reakciju na ulici. Čekajte, ali ako to znači da ukoliko 13. aprila ne budu svi zahtevi opozicije prihvaćeni, onda se prosto miting, odnosno protest će se završiti 13. aprila, a lideri vaše kolege su ovde i u ovoj emisiji izjavljivali da ljudi treba da ostanu da spavaju, koliko je potrebno u Beogradu i tako dalje, da se neće odustati od zahteva. Od zahteva se neće odustati. Šta će se tačno raditi 13. i 14. aprila, o tome se razgovara. Nekada nije ni pametno da baš sve svoje korake iznesete unapred, ali da, kogod uputi poziv za bilo koju akciju, taj mora da bude odgovoran i mora da ima jasan plan, a šta da nakon toga? A šta je naša opcija B ili opcija C? Prosto i kroz to će se meriti ozbiljnost onoga koji emituje poziv ka građanima. 13. april je važan datum, važno je da se mi svi okupimo na jednom mestu, jer ljudi iz Subotice, ljudi iz Niša, ljudi iz Kraljeva, Kragujevca, Novog Sada ne vide desetine hiljada ljudi u drugim gradovima koji šetaju. Oni misle da su sami. Mi moramo da se okupimo svi na jednom mestu, da se pogledamo međusobno i da na taj način i vlasti vidi koliko je zapravo tih ljudi koji su spremni da na taj način podignu glavu i da iskažu svoj protest. Verujte mi, oni to bolje znaju od bilo koga. Oni odlično znaju koliko energije, sendviča, ucenjenih ljudi je neophodno da organizuju bilo koji svoj stranački skup. Mi smo sada svedoci jedne kampanje koja se vodi po celoj Srbiji, gde predsednik ide iz mesta u mesto. Prati ga jedan konvoj od stotinak autobusa nekog unesrećenog naroda koji za dnevnicu, a često direktivu iz javnih preduzeća u kojima rade, mora da se pojavi na tom skupu. Oni odlično znaju kako oni obezbeđuju svoju podršku strahom, pretnjom, terorom. Oni odlično znaju šta znači kada se okupi desetine
hiljada ljudi koje niko nije pozvao, koje niko nije organizovao. Šta znači ta količina energije na jednom mjestu? Mnogo hvala što ste gostovali u emisiji. Predsjednik gradskog odbora Socijaldemokratske stranke Aleksandar Ivanović je bio naš gost. Poštovani gledalci, vidimo se u ponedeljak u 10 sati. Ostanite uz nas.